Park smo trenutno, radove, trenutno smo zaustavili radove na parku, čekamo, uradili smo ovaj stope, ove temelje za, za rasvetu. Ja, da rekli ste nešto za, novo ste najavili. I za klupe. Za da, da, kažem, upravo to, uradili smo te, ta temeljišta, te stope za ove stubove, za bandere, za, za rasvetu. Čekamo da trebalo bi tokom, ove, krajem ove nedelje, u početkom naredne nedelje, da nam stigne rasveta i onda ćemo se odmah vratiti dole i uradili smo temelje za klupe. Potrebno je sad 6-7 dana da se taj beton ovaj, da sazri, da, da, da očvrsne. A trenutno smo na izradi ovih stepeništa na Keju. Sad smo pored Ljubavnog mosta, radimo jedno lepo stepenište. Tu smo u obavezi da to je zajedno bilo sa ozelenjavanjem i sređivanjem Keja. Dakle, u obavezi smo da uradimo 6 stepeništa. Vidao sam ovdje na ovoj strani jedno, da? Za sad, toliko ćemo imati vremena, možda ćemo na proleću raditi još, jer na Keju nikad nije višak da ima još neko stepenište da može lagano da silje, tako da su nam građevinska, da nam je građevinska grupa, grupa trenutno tamo. A kažem, čim dođu ovi stubovi za, za rasvetu, vraćamo se da nastavljamo radove dole na, na železničkoj stanici i da vrlo brzo pustimo tu rasvetu u funkciju i da vidimo kako će to delovati. Dole smo izvršili seču onih stamala koja su bila velika trula, radi se o topoli koja je vrlo opasna, već je prešla prečnik od metar, metar i po i tako.